Daša, vuci malo, ajde. Iz svih malih strašnih razjavak. Toga, mama. Нет, Дона. Мама. Dona i mama. Poslije će i Dona ti dođe. Poslije ćemo i Donu da dovedemo. Pa može sad ćemo da ujede. Idite tamo, idite na drugu stranu, Daša. Ne mogu ja tebe. Dašunjo, idite tamo. Vucite se, ajde. Ой.